Ne bi sada da trgujem Evo, ja ću reći brojkama. ispod 200 miliona. A Ne za ove... bih bila sigurna, nemojte nikad tako brojke da plasirate, zato što da li je ispod ili iza, meni je to užasno kad krene ta, umrlo ih je samo milion, a ne 3 miliona i Da, tako zato te što priče. je do sada ukrajinski oko 405-403 hiljade Svakog dana se ginu nalaze, ljudi. naravno, evo Svakog sada dana ginu do ljudi. kraja oktobra oko 405 hiljada I više, žrtava je i više. u Ukrajini, ne znam... 450 hiljada, kažu u Evropi, ali dobro. Tako, ali hajmo dozvamo Ne, i to... ako uzmemo, ne znam koliko je tačno u svetu Jednom od COVID-a... ste mi postavili već to pitanje u logičkom smislu da li šta je to depopulacija. Jer ste vi tada meni rekli, pa kakva im je korist kad ponovo, ne znam, je jako veliki natalitet u nekim zemljama i tako dalje. Tako je. Da li znate da od 10 žena koje su primile full dozu, kako se to kaže, jel, u tom svetu, ovog eksperimentalnog tretmana, da su 9 pobacile. One nisu mrtve, ali one su pobacile, one neće rađati više. Ako kaže da neće rađati više to što su imali jedan pobačaj, ako su ga imali, ne Znate znači da više šta, neće rađati. kada danas pogledate koliko je, vi poredite sa fizičkim ratom, ja ću vam reći zašto mora da izbije fizički rat posle psihološkog mučenja. On uvek mora da izbije, to je cijela istorija pokazala. A ja ću vam reći samo jednu stvar. Od ovog eksperimentalnog tretmana, seruma koji je ljudima na silu davan, iako ta faza testiranja ne sme na silu da se daje ljudima i to svi znamo, evo sad tek počinju prava suđenja u Evropi i o tom možemo nešto da kažemo. Od ovog eksperimentalnog tretmana je stradalo, je umrlo mnogo više ljudi od svih ranijih, neću reći eksperimentalnih, jer ranije su bile prave vakcinacije, znači niko nije dovodio u pitanje ono što mora medicina da radi. Od svih ranijih neželjenih posljedica, svih godina unazad, za ove 3 godine je više umrlo. Jer ovo i nije bilo programirano ni za šta drugo nego da se ispituje neki genski metod koji nije imao veze sa tim napadačem iz ekosistema i evo sad je i direktor Pfizera to priznao. Znači, Ali to ćemo se samo, zašto vratiti. insistirate na napadače iz ekosistema? Zato što da ne bi vas teretila da kažem virusi. Znači mogu ako vam nije Pa zabranjena meni nije, reč. mislim da Je li zabranjena reč? nije zabranjeno, Onda hoćemo se nema sto... problema, ja tako zovem. Jel prirodni virus ili veštački virus? Veštački. Ako je virus Svi veštački, znaju onda da je nije iz veštački. Ma ekosistema, dobro, nego ja iz to kažem zbog laboratorijskih vaše uslova. emisije. Jasno, jasno, Ok. jasno. Svi I to znamo iz o čemu. kineske laboratorije. Pa u kojoj radio Fauci? Kineske laboratorije koje kontroliše kineska država u Koji kineskoj kontroliše, koji policijskoj je, državi. koje, koje, pa ne kontroliše, pazite, u Kini je, vidite, ja se slažem s vama da su oni pustili i sinove Pelosija i Faučija i Švaba i svi rade tamo. Pa i Ukrajina je tako isto na isti način kupljena od Amerike. Ukrajina nije postojala. Ukrajina je bila cela kupljena od strane sinčića raznih američkih milionera. Pa to ste ja sam zato rekla da to nije Kina koju sam ja upoznala. Ako vi insistirate I na Kina je tome, kupljena. ako vi insistirate na tome da je ta vlast mogla da zna šta oni rade, tu se potpuno slažemo. Ali ne treba gubimo vreme na to, jer to Dobro. je, I agree, što bi Dobro. rekli naši veliki Kažete, prijatelji koji gledaju vašu emisiju, uzgred rečeno, evo poruka Hilu i ovome, da odu tamo u penzionerske dane, idite u Tivat, oženite se Srpkinjom i vodite mirno dane umjesto pričate Srbiji šta treba da radi. Rekla sam ko je od čuvenih Amerikanaca bio u mojoj kući davno, ovi nisu ništa spram njih. Njima je Arthur Miller, recimo, da mogu da kaže ti si jedan običan mali ambasadorčić, šta ti pričaš srpskom narodu, šta treba da radi. Stavljamo zagradu. Ovo sam htjela da vam kažem. Besmisleno da trošimo vreme emisije da bi se ja s vama složila da ovi znaju šta se radilo. Pa znaju. A zato vam i kažem da to nije komunizam, nego je to surovi banditski kriminalni kapitalizam koji je prodro u te zemlje zahvaljujući Bajdenovim korumpiranim prijateljima koji su, ja sam videla, Fauci radi u Kini od 2000 i neke. On je u svim tim laboratorijama. Možda vlast tada i nije znala šta on radi. Sada sigurno znaju. Ali to uopšte nije, to je bespredmetno da li kad su oni saznali. Saznali su i gotovo. Ovo je bitno. Ovo sam htela da vam kažem. Svako psihološko mučenje, a to je program socijalnog inženjeringa, straha, paranoje, umrećete, ovo, ono, vidjet ćete kako se to danas nastavlja. Danas više nema tog virusa, ali ima nešto drugo. Pa se isti program nastavlja, to ću reći.
Svaki taj program psihološkog mučenja se nužno završava u fizičkom ratu. Nužno. To je cela istorija pokazala. Mučenje ljudi, naročito na toj velikoj globalističkoj ravni, kad vi ne možete ništa, kad imate u državi, mislim u državi, ako ima uopšte države, Srbija i nema, ali recimo Francuska je imala državu, pa onda vidite da oni vas maltretiraju, da ne smete da izađete, da gubite posao, da vas pita me tamo neki činovničić na granici da li imam 3 doze. Ja kažem, ko si ti da me uopšte pitaš? Ne možete da preći granicu ako ne kažem jednoj nestručnoj budali. To su bila mučenja ljudi. Da ne pričam šta su radili sa decom. Ja se vraćam na to jer insistiram da ti ljudi ipak moraju biti suđeni kad tad. Koji su prekršili ili kada dekanica fakulteta u Novom Sadu na medicini molili su me studenti da intervenišem, ja kažem ne znam ženu, nemam pojma, mlađa od mene, uopšte me ne interesuje. Molim vas, kaže, napišite joj pismo da nas pusti da studiramo bez 3 doze. Mislim, to je stravično mučenje, to je institucionalni sadizam najvećih zlikovaca. Da li ona zna ili ne zna, ona nije bitna ta neka žena, nego svi ti pipci i insekti koji su to radili, taj program mučenja koji je naređen svim državama, gospodine Dikiću, mora da se završi u fizičkom ratu. Mora, jer drugčije ne možete to da zaustavite. Neće da čuju narod, to isto kao sa politikom, neće da čuju narod. Ne moramo pričati o virusu, možemo pričati o izvršiteljima, možemo pričati o sudovima koji sude 15 godina u Srbiji. Ja imam nekoliko sudskih sporova koji nikad nisu dobili epilog, nikada u Srbiji. I neće dobiti, jer ovde sudije ne rade ništa. To treba isterati napolje i osuditi. Nijedan nije hteo, jedan sam dobila protiv vlasnika Megatrenda. Odšteta je bila 500 evra. Nije, mislim, bitno, meni je bitno da sam moralno pobedila. Da je u Evropi morao bi platiti 50.000 evra, nije važno. Uopšte to nije bitno bilo nama. Nama je bitno suprugu i meni, jer on je nas optužio da smo francuski špijuni. Mislim, ja da ne pričam sad dalje. Taj sam jedini dobila. U trećem osnovnom sudu bila je jedna fina mlada žena, ja sam odmah videla da je sudija obrazovana, da drži do sebe. Nijedan drugi spor, 15 godina unazad, nije dobijen, nema epilog. Hronični problem ovog društva. Nema kraja, znači nema završne sentence. To je hronični problem ovog društva. E vidite, ne samo ovo. Svaka epoha je imala neki svoj virus kod koga se plašao. To je mučenje ljudi, institucionalno, koje, to sam te vam kaže, koje ne može da se završi drugačije do acting outom. Znate šta je acting out kad nekoga maltretirate i on uzme nož i kaže sad ću da te ubijem. E, rat je to.